Ko je saobraćajac? Saobraćajac je onaj koji nosi zeleni pršut i on stalno ima nešto svjetlo. A šta on radi? Stoji na sred raskrsnice i pokazuje ko gde kada krene. Policajac. A šta on radi? Pa ne znam sad kako to da objasnim. Pa probaj rečima. Pa ja mislim da on ima ovakve znakove, on na ulici pomaže. On pazi da sve bude kako treba. Tako je. Policija. Policija. Stop. Stop, da.